Vraćamo se mi u Među nama. Nakon srednjoškolaca na Čačanske ulice u potrazi za pravdom izašli su i žitelji čačanskih sela, čija su se domaćinstva našla na trasi autoputa Preljina-Požega. Neki od njih nisu dobili ni dinara za svoju oduzetu zemlju, a neki moraju da se isele. Drugi, nezadovoljni cenom koju su dobili, traže pravdu pred sudom, gde se, kažu, postupci otežu. Ne dam svoju dedovinu. Ne dam moju dedovinu bescenje, niti ću dozvoliti, borit ću se, znači branit ću i svojim životom svoje rodno ognjište. Milojko Ćosić dve godine živi na gradilištu ispred tunelske cevi sa jedne i mosta sa druge strane kuće. Oko nje blato i kamioni, porodicu je raselio u Arilje. Nije dobio ni dinara za oduzetu zemlju, a ono što mu se nudi daleko ispod tržišne cene. Ne tražimo mi ne znam šta, samo realne cene koje se vladaju, da nam se to isplati. Međutim, viđena stvar da je opstrukcija gradonačelnika grada Čačka i veliki uticaj na veštake. Još stotinak porodica deli istu sudbinu, pa su došli tamo gde mogu, ispred gradske uprave. Nezadovoljni cenom ušli su u sudski postupak protiv države, ali se od mesecima oteže jer gradska uprava u Čačku ne dostavlja sudu traženu dokumentaciju. Prvi put se sudim u životu, sramotam. Nisam ušao u sud nikad i moram da se sudim. Imamo advokate koji nas zastupaju tako. A najveća tu je lakrdija, najveća korumpiranost je što su nekima platili 400, 300, 500, a nama bednih 110 euro. I proces je usporen zato što urbanizam treba da da dozvolu da bi procenitelji izašli, a oni usporavaju. Kaže, urbanizam opština usporava, znači to je od ozgo došlo da se uspori Putevi Srbije, da nam ne isplate nadoknadu kolika treba da bude. Gradonačelnik Čačka prvo je obećao da će primiti nezadovoljne građane, ali mu se iznenada desio neodložan put. Poslao je pomoćnika koji će na sutrašnjoj sednici Skupštine grada ostati bez funkcije, a koji je građanima poručio da pravdu mogu potražiti na sudu. Procedura eksproprijacije podrazumeva pribavljanje procenjene vrednosti od strane poreske uprave i to je jedini merodavan dokument da to zemljište bude obračunato i isplaćeno. Naravno, sledeći korak je sudski postupak u kom će sudski veštak dokazivati da to zemljište vredi više. Građani posle dve godine polako gube strpljenje, pa ako ne bude neke brze reakcije, najavljuju da nova deonica autoputa od Preljine do Pakovraća neće ni biti otvorena, jer će je blokirati zajedno sa svojim porodicama i advokatima. Nebojša Jovanović, Čačak, Televizija Nova. Pre nešto više od mesec dana, tačnije 18. novembra, tema u našoj emisiji bila je priča o aferi Jovanjica, o Predragu Koluviji, o svemu što se tada dešavalo u tom slučaju. I jedan od mojih gostiju tada je malo skrenuo sa teme i pomenuo je slučaj Darka Šarića. I ispostavilo se, izrekao je neke proročke reči koje se tiču Šarićevog izlaska iz pritvora, koje tada mnogima nisu bile realne. Evo što je rečeno tada i shvatit ćete onda o čemu pričamo danas. Režim će učiniti sve što u njegovoj moći da ovu aferu zataška i da Koluviju pusti. I oni će pustiti Šarića, koji je uhapšen zbog šverca nekoliko tona kokaina. Vidjet ćete. A zašto to mislite? Ja sam u to apsolutno uveren. A zašto bi ga pustili? Zato što znam koliko je Šarić dao novca vrhu ovog mafijaškog režima da bude pušten. Kad neko nekome da 100 miliona evra, onda i tekako će se naći način da ta optužnica padne i da on bude pušten sa nanovicom. Pratite narednih dana. Zvaćete me uskoro u emisiju kad ga budu puštali. Sa nanogicom. Sa nanogicom Darka Šarića. Dobro, ajde, pamtimo ovo. E dobro, zapamtili smo zaista ovaj trenutak. Šarić, zaista prebačen u kućni pritvor, a mi se danas bavimo nekim zanimljivim činjenicama koje su do toga i dovele. Moji gosti su čovjek koja ste malo pre čuli, koji očigledno ima moć predviđanja, Srđan Milivojević iz Demokratske stranke. Pored njega ovde i sudija u penziji, Omer Hadžiomerović, a sa nama i glavni urednik KRIK-a, Stevan Dojčinović. Dobroveče svima i hvala vam najviše što ste nam došli. Dobroveče i vama. Hvala puno što ste nam došli. Oni su mi već uobičajena ekipa za ove teme. I sad molim vas da mi kažete, Srđane, kako ste znali za ovo, tog 18. novembra? Političar ne sme da sebe svede na nivo senzacionalizma, niti tabloidizacije. Ja se ozbiljno bavim politikom. Imamo ozbiljne kontakte. Možda ljudi zaboravljaju, ali mi smo ovom zemljom imali odgovornost da upravljamo neko vreme.
U vreme kada je pokrenuta akcija Balkanski ratnik, odgovornost za upravljanje Srbijom imala je Demokratska stranka. I ja pažljivo pratim i vesti i ono što se dešava i ono što se ne objavljuje u vestima. Održavam redovno jako dobre kontakte sa čestitim, časnim, odgovornim i profesionalnim pripadnicima i bezbednosnih službi i policije. Ti ljudi su se zarekli nad Ustavom Republike Srbije, a ne nad članskom kartom bilo koje političke organizacije. I oni ljudi rade dobro svoj posao. Ja se trudim takođe da radim dobro svoj posao, kao i vi. Je li imate nešto danas da nam kažete? Znate, ja bih se zadržao na ovome, jer imam svakako da vam kažem mnogo toga, ali ja ne želim da skrenem u tu sferu senzacionalizma i tabloidizacije. Želim da ne dozvolim Aleksandru Vučiću da se zaborave ove afere. I on bi najradije volio da ja sad večeras ispalim novu aferu, da se to ostvari u roku od mesec dana, ali da se ovo zaboravi. Ovo je svojevrstan politički i pravosudni skandal i ovo mora da se istera do kraja. Dobro. Stevane, ti si takođe bio ovde tog 18. novembra i kada je Srđan rekao to, uskoro ćete videti da će biti pušten uz nanogicu Darko Šarić, šta si ti tada pomislio? Mislim, čuli smo mene, ali šta si ti tada pomislio? Pa nije mi to delalo kao nerealan scenario, to kada je Srđan rekao. Očigledno da imao pravu informaciju, ali nije nešto što je praktično iznenađujuće, nažalost. To je neka stvar koja smo mogli da očekujemo da će se desiti u jednom trenutku. I to je pre svega zbog toga što smo dosta, kako kažemo, Srbija, generalno iz godine u godinu se standardi polako sve više spuštaju dole. I sada neke stvari koje su, na primjer, bile nezamislive u neko ranije vreme, su sada moguće. I mislim da je tendencija ka tome da jednostavno, pogotovo kada je pravosuđe u pitanju, da se pravosuđe postavlja praktično, pravi se veće probleme u okviru ovih suđenja. Znači, praktično mi, kada analiziramo slučajevi koji su se nekada vodili u Srbiji protiv organizovanog kriminala, su bili potpuno drugačiji standardi nego sad. Naprimjer, pošto smo spomenuli maločas i Koluviju, ranije je bilo potpuno nezamislivo da neko ko je optužen kao šef organizovane kriminalne grupe u suđenju koje je jedno u top 5 u zemlji. Koluvija, na primjer, zajedno sa Šarićem su dva slučaja sa najvećom količinom droge zaplenjeno i nekada je potpuno bilo nezamislivo da ćete vi na samom početku suđenja tog optuženog šefa grupe da pustite u kućni pritvor. Nekada ranije, ako analiziramo sve one slučajeve ranije koji su se vodili protiv zemunskog klana i drugih kriminalnih grupa, uglavnom bi običaj da šefovi grupa definitivno isprate samo suđenje do kraja. I onda, nakon što je suđenje gotovo, oni ili idu u zatvor, ako se da kaže kao nevini. Tako da praktično te stvari koje sudije rade nekako kao da se standardi borbe protiv organizovanog kriminala polako spuštaju i kao da se više gleda kroz prste ljudima kojima se sudi i jednostavno, zato kažem, ovo što se sa Šarićem desilo nije potpuno je očekivano, pogotovo ako se uzme šta se desilo drugima u prethodnim godinama. Naprimjer, definitivno ako je Koluvija pušten na početku suđenja, onda da, sasvim je logično da je i Šarić sada u pritvoru posle 7 godina suđenja. E sad da čujemo i sudijsko mišljenje. Šta nam vi kažete? Kakva je ovo sudijska? Kakva je ovo pravna odluka? Opravdana ili ne? Prvo vam kažem, moja saznanja o ovome o čemu danas govorim, uvek je sudije kažu čega utvrdio činjenično stanje, čega nešto govorio. Ja govorim na osnovu onoga što sam u medijima mogu da pročitam. Dakle, nemam nikakve bliže informacije. Za mene nije neočekivana ova odluka u situaciji kada je drugostepeni sud rešio da otvori pretres, što znači da se neće skoro završiti suđenje, da će se držati pretres pred sudom, a da je neko 7,5 godina u pritvoru. Dakle, i po Evropskom sudu za ljudska prava, protek vremena predstavlja faktor koji utiče na opasnost, odnosno na razloge. Dakle, Šarić nije pušten na slobodu. Njemu je jedna mera obezbeđenja prisustva okrivljenog zamenjeno drugom. Inače, postoji 7 mera, počeo od pozivanja, preko privođenja na suđenje, preko zabrane napuštanja mesta boravišta, do pritvora kao najteže mere. Dakle, imam govornika o sudu, ono što piše u zakonu. Zakon kaže, kada prestanu razlozi za neku meru, ona će se ukinuti ili će se zameniti blažom merom ukoliko ista svrha može i njome da se ostvari. Ja ne ulazim u to, pošto ne znam činjenicu šta se nalazi. Dakle, sud je procenio da i dalje postoji... Ja želim da pričamo samo o činjenicama. Dakle, ako je Darko Šarić bio 7 godina u pritvoru, jesu li onda njemu povređena njegova ljudska prava time? Jel postoji objašnjenje da neko bude u pritvoru 7 godina? Sad otvorimo drugo pitanje. Ja mislim, inače, kod nas u javnosti se smatra ako neko nije u pritvoru, taj je oslobođen, nema ničega. I ima nekog uporišta tako shvatanje, zato što suđenje traju u principu dosta dugo.
i onda osumnjičen da uradio neko teško delo, a 10 godina traje suđenje, narod kaže pa šta je sa tim. Svakako ovde se može postaviti pitanje da li se ovo suđenje odvija u razumnom roku. To je onaj standard prema Evropskom sudu za ljudska prava. Koji je odgovor na to pitanje? Pa, odgovor bi mogli da dam opet kad bi znali malo više detalja. Ja ću samo pomenuti, dakle, prema Evropskom sudu za ljudska prava i prema našem Ustavnom sudu, procenjivanje da li suđenje se završava ili odvija u razumnom roku ima nekoliko elemenata. Prvi je složenost samog predmeta, koliko je složen predmet, kako se ponašalo sam, recimo, okrivljeni i njegova odbrana, kako se ponašao sud, od kakvog značaja je to pravo. Ako je neko u pritvoru, taj predmet evidentno i po zakonu mora da ima prioritet da se brže odvije. Ovo zaista je jako dugo traje suđenje. Koji su razlozi, stvarno ne znam, jer, kako bih rekao, ne znam detalje. Ali ono što sudije imaju obavezu jeste da uvek zamene težu meru blažom merom kada procene da će se ista svrha ostvariti. Dakle, ovde, pošto ovde kod vas piše po znacima navoda na slobodi, kada se to izgovori, ne vide se znaci navoda, dakle, on nije na slobodi, on se nalazi sada u kućnom, takozvanom kućnom pritvoru uz meru zabrane napuštanja stana. Dakle, to je to. Hajde da popričamo malo sada o vrlo ovom slučaju koji generalno jako dugo traje. On je raspisana međunarodna poternica 2010. godine, dakle pre 11 godina. Suđenje počelo dok je on bio u odsustvu 2012. Uhapšen i doveden u Srbiju 2014. godine. Kako bi ti prokomentarisao ceo taj tok suđenja koje zaista traje jako dugo? Koliko je to? 9 godina? Ne traje jako dugo, nego mislim da je apsolutni skandal ovo suđenje. I mislim da je generalno suđenje Šarić je najskandalozniji postupak koji postoji u Srbiji. Znači, on je optužen 2010. godine. Mi sada smo u 2021. godine, odnosno 2022. već. Skoro 2022. I sada ponovo iznovo otvaraju taj postupak. Praktično će sprovesti jedno novo mini suđenje. Znači, to je jedan apsolutni skandal. Ovo nigde u svetu se ne bi tako desilo. Ne govorimo kao o jednom suđenju. Ovo je suđenje broj 1 u organizovanom kriminalu. I takva suđenja u svim zemljama, možemo pogledati Ameriku, možemo pogledati zemlju u Evropi, su prioritet. I apsolutno je nevjerovatno da je prošlo, evo koliko, znači ulazimo u 12. godinu i da to suđenje nema kraj. Ali ono što je tu problem, mi ćemo vjerojatno večeras pričati, ne znam, o Darku Šariću, tako dalje, ono što je suština ovdje priče da su oni koji će uvek da izbegnu odgovornost u Srbiji, a to su sudije koji vode ovaj postupak. Uglavnom, nikad se neće čuti njihove imena, one će biti u pozadini, šta god oni uradili, one će uvijek neko biti zaštićeni. Ja mislim da ovdje, kad govorimo o slučaju Šarić, je u stvari priča treba se voditi odgovornosti sudija koje ili nisu bile sposobne, nisu bile kadar da to izvedu kako treba, ili su postali možda neki ozbiljni problemi, ali to sudije vuče na ogromnu odgovornost zbog toga što ulazimo u 2022. godinu i mi nemamo epilog ovog postupka. E sada, sudije ili gospodine Milivojeviću političari? Zato što vi ste optužili političare. A slično je izgovorila i moja prva gošća danas u emisiji, Marinika Tepić, koja je rekla, njemu je rečeno da će on biti pušten nakon 7 godina. Tako. Opet po znacima navoda pušten. Ovo je klasičan dokaz da je naša država u raljama mafije. I ovo je jasan dokaz sprege vrha države i organizovanog kriminala, što je jedna od definicija mafije. Ako pravimo kratku retrospektivu ovog slučaja Šarić, koji sada ovu emisiju gleda iz svoje vile u Senjaku, na Senjaku, to izgleda ovako. 2007. godine policija na Novom Beogradu u garaži nalazi automobil sa 20 kg heroina. Gle, slučaj to se nalazi kod brata od strica Darka Šarića. Darko i Duško Šarić dolaze u Beograd, tu se pokreće priča oko njih, oni se odriču te droge i odgovara njihov brat od strica. 2008. godine policija Argentine, Brazila, Italije pokreće opsežnu akciju zajedno sa policijom Srbije. Policija Srbije daje informaciju Darku Šariću da je pod prismotrom. I to je ozbiljan skandal i detalji tog skandala su objavljivani i u Kriku i u brojnim emisijama. Nakon toga, svetske policije isključuju Srbiju, dolazi do ozbiljnih političkih promjena u Srbiji 2009. godine, tužilaštvo za organizovani kriminal pokreće akciju Balkanski ratnik zajedno sa određenim bezbednostnim službama iz sveta. Ponovo jedan paradoks. Darko Šarić je dobio optužnicu 2010. godine, ali je bio u bekstvu 2014. godine. I ovo je veoma važan detalj za ovu emisiju. Darko Šarić je doveden u Srbiju 2 dana posle parlamentarnih izbora u Srbiji 18. marta 2014. godine, kada je bilo evidentno da je Aleksandar Vučić dobio apsolutnu većinu od 50% i da će biti novi predsjednik vlade. Tog trenutka se Darko Šarić predao. On se nije predavao ni za mandata
Mirka Cvetkovića. A zašto to? Šta hoćete da kažete kada to izgovara? Znači, on je bio siguran da se dobro nagodio i da dolazi na sigurno. Znači, on ne bi nikada došao u Srbiju da je Aleksandar Vučić izgubio izbore 2014. godine. Ili da je neko drugi formirao vladu. Ne, on je siguran. Pa znate koji je bio njegov advokat? Znači, to je isto veoma važno. Darko Šarić pokreće mnogo kampanja da stupi u kontakt sa bezbednostnim službama. On Dudića, Frica iz Kotora šalje na Jelovu goru. Znate koga dovodi na Jelovu goru? Sastanak na Jelovoj gori sa bezbednostnim aparatom Srbije, sa vrhom policije Srbije, ugovara mu Vesna Lončar, supruga Zlatibora Lončara. A dovozi ga pripadnik bezbednostno-informativne agencije koji je, gle čuda, kum Zlatibora Lončara. Kada sam postao poslanik 2012. godine, kad sam ušao u parlament, meni je pokojni Vladimir Cvijan tražio tog trenutka da brani sve one uhapšene predsjednike opština uz neki honorar koji je bio za mene astronomski. Ja sam rekao, prvo ti ljudi su nevini, drugo mi nemamo to da ti platimo. Posle par meseci mi je prišao Vladimir Cvijan u parlamentu i rekao, sad pregovaram da se preda Darko Šarić. Ja sam bio šokiran kako on to priča. On je to meni kazao u lice. Sad pregovaram ako predaje Darko Šarić, završit ću posao za ceo život. Onda mi je kazao da pojavilo se nezadovoljstvo kod njega, jer očigledno mu je neko drugi uzeo posao pregovora. I taj neko drugi je taj posao odlično obavio. Zašto vam ovo kažem? Darko Šarić je osuđen pravosnažno. Prvo na 20 godina. Tako je. A posle na 15? A posle toga na 15 godina. Pri tome suđeno mu je po zakonu koji je tog trenutka bio na snazi za šverc narkotika, koji je umeđu vremenu promenjen, pa mu je suđeno i dobio blažu kaznu i manju kaznu. Ali samo mu je suđeno za trgovinu narkoticima. Nikada mu nije suđeno, nikada nije osuđen kao organizator kriminalne grupe. Suđenje za organizovan kriminal podrazumeva da vam sude zato što organizujete kriminalnu grupu i za tog krivičnog dela stoje mnoga druga krivična dela pored trgovine narkoticima. Ako, samo da pitam, gospodine Hadžiomerović, ovo vi ste nam skrenuli pažnju na te navodnike na ovoj reči sloboda. I kažemo, on je trenutno u kući sa nanogicom. Da li ovde može da nastupi neka vrsta zastare pod ovim okolnostima? I da li ti navodnici mogu onda i da spadnu sa ove reči? Pa, ja mislim da je ovde rok zastarosti sad, nemoj da možete za reći 20 godina ili 40. Dakle, može posle 40, može da spadne. Dakle, ne mislim da preti zastarost. Ovo je krivično delo za koje je zaprećena jako visoka kazna i jako je veliki apsolutni rok zastarelosti je dugačak. Dakle, o tome ne govorimo. E sad bih vas dalje zamolila da mi prokomentarišete ovo što je Stevan rekao. A to su zaista ta neuobičajeno duga suđenja. Postoji li neko razumno objašnjenje zbog čega ta suđenja traju toliko dugo? Dva puta su pravosnažno donošene presude, na 20, na 15 godina. Onda su oborene. Pritvor koji traje 7 godina. Dakle, mi znamo da kod nas postupci dugo traju, ali ovo nije običan slučaj. Pa, nije običan slučaj, pa duže traje. On je neobičan po razno raznim stvarima koje su i naši sagovornici pomenuli. Ali dosta je neobičan po tome koliki broj ljudi ima, da se radi o stranom elementu. Ja zaista ispada da ja sada branim sud. Svako ima pravo na svoje mišljenje o onome što se dešava u sudu i o sudskom postupku. To je javni posao. Neko će imati ovakav stav, kao što je gospodin Dučin, neću imati drugi. Dakle, ja bih mogao da izrazim svoj stav ajde da kažem u punoj meri, kada bi znao sve detalje. Dakle, koliko bi je komplikovan slučaj, da li su bili svedoci iz inostranstva, da li se je trebalo uspostavljati slati zamol. Dakle, stvarno ne znam. Ja sam na početku rekao, na osnovu čega se procenjuje da li je to suđenje u razumnom roku. Kada govorimo o tom razumnom roku sa stanovišta Evropskog suda za ljudska prava, tu se pred svega misli na prava okrivljenog. On ima pravo da mu se u razumnom roku završi. Dakle, govorimo o jednom interesu i potpuno opravdani, kako bih vam rekao, meni je prvo i drago što su uopšte prave ovakve emisije. Ja to stalno ponavljam. Rad sudova ne podleže po Ustavu, to je nezavisno sudstvo u funkcionalnom smislu, ne podleže kontroli druge, ali podleže sudu javnosti. Ovo je javnost. Dakle, mi postavljamo pitanje i mi sud mora mnogo transparentnije da objasni ljudima šta je. Dakle, ja recimo, pošto sam, kako bih rekao, dok sam bio sudija, recimo u okružnom sudu, imali smo preko 100 predmeta u radu. Ja kada sam odlagao suđenje za 4 meseca, kad su se stranke bunile, ja sam im davao rokovnik da sami zakažu suđenje. Dakle, da nađu slobodan termin.
govorim, ne kažem da je ovde to razlog, ali moguće da je taj, za ovakvu vrstu suđenja postoje 4 sudnice, ili tako? Da, ali tu ima dosta detalja. Znači, to sam sada htela. Kada nam kaže gospodin Hadžimerović, ja ne znam koliko je komplikovano, ne znam koliko je bilo svedoka iz inostranstva. Koliko je komplikovano? Vrlo jednostavno. Znači, ovo suđenje se, da kažem, razvlačilo bez jasnog razloga da se razvlači. Ono je kretalo iz početka 3 puta, zbog toga što su menjani članovi veća. Znači, kada su, pošto Šarić sudi veća od troje sudija, i onda kad god jednog sudije pomerite iz tog veća, vi možete praktično dodati novog da ga iz početka pokrenete, da bi se i novi sudija upoznao. Znači, da ne bi sad ulazili u detalje, jer to je jedna ogromna priča, ali suštinski ono što mi znamo, kako smo pratili slučaj, taj slučaj bez ikakvog stvarnog razloga se toliko razvlačio. Sudije su, ne samo da su retko zakazivali suđenja, nego su suđenja odlagana bez nekih jasnih razloga i stvarno bez prave potrebe. Evo, na primjer, daću samo jedan bizaran primjer, po meni stvarno bizaran, koji ja tu možemo da prediskutujemo, ali u jednom trenutku, na primjer, suđenje za ovako bitan postupak je odloženo zato što Šarićev advokat je morao da ide na jednu parnicu gde se Šarić sudio sa jednim svedokom. I sud je to odložio. Znači, sudi je bilo bitnije da mu dozvoli da idu u parnicu, da se ono, privatnim tužbama tuže, umjesto da održi tako suđenje. To je samo da mi jedan od tih primjera. Znači, nije apsolutno, kada ste to pratili, potpuno je bilo nejasno zašto sudija koji je to vodio, Siniša Petrović, je toliko odlagao, kada je i on imao neke mehanizme, tačno je da su advokati pokušavali da sabotiraju odlažu, ali on imao mehanizme da ti postupak mnogo brže vodi. Onda su se menjale sudije, pa je stalno počinjeno iz početka. Onda su presude obarane. Znači, stalno su presude obarane i ono što je nevjerovatno, iz istih razloga se obaraju više puta presude. To onda pokazuje onu potpuno nekompetenciju suda. Znači, prva presuda Šariću, kada je bio osuđen na 20 godina zatvora, oborena zato što sudija koji mu je presudio, ukratko, on je bio uključen u postupak, on je praktično određivao Šariću pritvor. Onda se to podrazumeva da je sudija praktično pristrasan kad to uradi. Razlog u čega je poslednji put ponovo pala presuda kad je kasacioni sud oborio je jer su druge sudije u nekom drugom veću ponovo istu stvar uradile. Jedan sudija koji mu je sudio mu je ranije određivao pritvor. I onda se postavlja pitanje kako je moguće da zbog jedne stvari padne presuda i da ponovite 5 godina kasnije istu stvar znajući da se obori. Da će pasti. Tako, samo ću kažem, znači pričamo ili o potpunoj nekompetenciji sudija ili pričamo možda i nekoj nameri, to ne znamo, ali suština, ono što je meni žao što će sad desiti, je to da će se ovo i dalje nastaviti izvršiti. Niko nikad, to znam, neće ispitati odgovornost tih sudija. Nažalost, ne postoji u Srbiji. Sudije u Srbiji nisu odgovorni na svoj rad. I to ne pričam za svoju odluku, nego za svoj rad. Kada nekompetentno vode suđenja, ne postoji niko ko će unazad se vratiti, što je mislim da je neophodno, da sagleda to suđenje i akcije tih sudija i da vidi koja je odgovornost tih ljudi. Zbog čega ulazimo u 12. godinu i još uvijek nismo na kraju tog suđenja. Da, ako samo gospodin Hadžimerović, molim vas, ispravite me, pošto sam ja ovde laik, ako ovih 7 godina koje su provedene u pritvoru, to će ući u eventualnu kaznu koja bude dosuđena na kraju. To je ovo vreme koje provodi u kućnom pritvoru. Hoće li i to vreme koje... Znači, i to vreme se računa da je... To će mu biti oduzeto od kazne, naravno, ako bude kažnjen u završnom postupku. Ako bude osuđen u kaznu, eventualnu kaznu, će se uračunati ovo vreme i izdržat će ostatak kazne. Govorimo, dakle, pod pretpostavkom da bude osuđen i da mu bude izrečena kazna veća od ove. Naravno, pod tom pretpostavkom. U kojoj fazi je za vas ovo suđenje sada? U završnoj fazi. Znači, u završnoj fazi puštenja Darka Šarića na slobodu. Znači, očigledno se taj čovek dogovorio. Nije ovde tema Darka Šarića, odmah da se razumemo. Zna se ko je u ovoj zemlji i predsednik suda, i vrhovni sudija, i apelacioni sudija, i tužilac. Ovde ima jednog čoveka koji se predozirao vlašću. I on je postao sve na dvoru. I upravnik dvora, i dvorski lekar, i dvorska babica, i dvorski putar, i dvorski tamničar, i dvorski davalac amnestije i pomilovanja, i dvorski džela, tako treba. I taj čovek ima džojstik i on upravlja i specijalnim sudom u koji je uveo stečaj i on upravlja i ovim ljudima koji se s jedne strane sede sudnice na optuženičkoj klupi i upravlja ovim ljudima koji ljudima sude. I to je Aleksandar Vučić. E, dobro, i samo još kažete. Da vam odgovorim kako će se završiti ova stvar. Ova stvar će završiti tako što u februaru isto ovo veće koje je sada poslalo iz ovog pritvora zatvorskog u kućni pritvor sa nanogicom Darka Šarića, oni će doneti neku presudu u nekom trenutku, valjda posle izbora ne smiju toliko baš da se igraju pred izbore. I onda ćemo se ponovo videti u ovoj vašoj emisiji, jer onda će oni kazati, e, u redu, sad je on odležao 2/3 kazne koje mu je propisao sud, pošto se on dogovorio da dobije 10 godina zatvora,
to da znate, dogovor je vrlo verovatan da bude 10 godina zatvora, ali pošto oni sve rade ofrlje, jedan svedok saradnik je dobio 12 godina ili 11, ne znam tačno da ne listiram sada, ne može prvo osumnjičeni da dobije manju zatvorsku kaznu od svedoka saradnika. I onda će mu sud kazati, u redu, odležao je 2/3 kazne, jednu trećinu će dobiti amnestiju i će kući na slobodu. Za kraj, da li misliš da je ovo verovatan scenariju? Pa da, da, mogući, eto, vidjet ćemo se vjerojatno onda kad u aprilu... Ne, vidjet ćemo posle... se kad Dijanu Grkalović budu pustili iz pritvora, jer nju će vjerojatno sad ne idu... Pustili su i pa su ju vratili. Ne, oni su vratili da bi pokrili Šarića i Dragoljuba Simonovića, o kom nismo stigli da pričamo. Jer to je crni petak. Pa nemamo, nemamo vremena za sve. Evo, verujte, Dijanu Grkalović će biti puštena ili na dan održavanja referenduma, kad će biti velika gužva oko referenduma, ili negde onako ofrlje u februaru, kad ćemo se ponovo videti u vašoj emisiji. Mnogo hvala što ste bili naši gosti večeras. Hvala, hvala najviše i vama, gospodine Hadžiomerović. Hvala. Hvala još jednom. Mi se vidimo ponovo sutra, tačno u 17:30, a vi ostanite uz Novu.